sam da privi da kažem da je Open Second Life HCF servera u subotu u 8 sati, tako da ono dođite, ono posjetite server, da se družimo, bit će dosta sraje, da igrate HCF i to je to. Veliki pozdrav svima, ovdje je Benjo ovdje i danas ćemo igramo na Skywars na Hypixelu. Da se odmah izvinim, znači nije bilo dan klipova. Bio mi se srušio Windows, mislim sistem je pao na računaru, tako da nisam mogao da snimim, znači ja nisam imao CD-a, tako da sam otišao majstor nekom i kupio sam i usput i onaj CD, tako da sam snimio sve Windows, svaki slučaj ako me neka Windows padne. Tako da ga mogu sam sve podignut, u stvari da nas ne zamaram s tim glupostima, šta ja pokušajem sa svojim životom. Da se zamaram s tim glupostima, ja znate onaj dan da sam rekao da mi je crkao mikrofon. Znači trenutno snimam na kameri mikrofon, ovaj mikrofon je očajan, ono previše se deri, sve se živo čuje. I naručio sam novi mikrofon, nije isti, već je drugi mikrofon, to jeste BM 800. Znači nisam htio isti mikrofon, ono htio sam da probam i da, htio sam da probam da kupim malo drugačiji mikrofon, da imam kako će da izgleda. Evo, znači lučio sam za BM800, ja mislim da će BM800 pokazati kao dobar, pa sam čuo da je možda bolji od BM700, ali tu je ta neka razlika u BM700, sam neko ono kao ide prema dolje ovo, a dok u BM800 je ono raširino kao pravi mikrofon. Tako da ne znam baš koji bolje ima zvuk, ali eto, nisam, gledao sam neke komparacije mikrofona, ono meni zvuče skoro isto, tako da ono, ne znam u šta da vjerujem. Znači, što se trenutno tiče ovog mikrofona, stvarno je ono awful, grozan, ono, kada čujem kakav mi je glas i plus ovo sve kliktane i znači svaki se šum čuje. Znači svaki se šum čuje od ovog govora, znači vidite tako što ginem, znači nemam baš puno vremena, ali snimim, a video snimam u 9 sati, ja moram ga izbaciti veoma brzo. Tako da ono, još moram dodam malo da poboljšam video. Tako da će taj mikrofon tek dolazi od 18. maja i do tamo, znači od 18. maja bi trebalo da dođe do 18. juna, tako to je veliki period kojim snimat s ovim mobitelom, tako da ono, izvinite. I znači imam jednu novu vijest za vas, znači svi koji me pratite, ono, želim da me poznate. Biću ove sedmice u jednom gradu, koji se zove Višegrad. Pa ako neko ima iz tog grada, wow, ja sam totalno awful. Oh my god! Znači, ako neko ima iz tog grada, ono, bilo bi ekstremno da se upoznamo i tako to, znači, pojmeš, znači, dolazim ove sedmice, tačno u nedelju u Višegrad, bit ću tamo do možda utorka, ponedeljka, vikenda, šta ja znam, kogod ima od tamo, ono, nek napiše dolje, da se možemo, no, malo družiti, tako to je, da se zamaram s tim. Znači, eto to sam rekao, to možete nekom prenijeti ko ako neko živi tamo. Nisam ništa baš poznat, ono, da pre neki skup, ali eto, ono, da sam vas obavijestim, tako da neće biti 7 dana klipova. Ono, pokušat ću da snimim neki video pa da uploadam nekako preko mobitela gore, ali ne znam, ono, vi ću da to uradim, znači, da vas ne ostavim, onaj igla haka. Šta je ovo, ba? Najvijek izgleda gore haka, pošto vidim da nekako ima jump boost i leak flya, evo se meni čini. Nije imao ni knockbacka, lol. A leak je na 4 HP-a. Koji si ti sad? De. Hypixel baga totalno ovih dana. Znači ona su u zadnjem gameu, znači izvinite što je ovako loš game, ono šta mu ja mogu, ono se me stvarno se meni ne da neki game da sad tu pobjedim, nemam baš puno vremena, ono još čak mi je škola stisla, znači evo na raspust smo, ono malo odmora ne škodi, još ova 2 dana snijeg ono padao nigdje veze, snijeg u skoro majče. Evo danas je sunce, znači bilo ekstra je, ono baš me grlo boli i to sam se prehladio, tako da ovaj jedan video sad vam pričam. Znači snimamo oko 4 minute, ono, znam da će biti ono, neće biti loš video, već će biti kratak video, a ono, sorry,
stvarno na mogu duši video da snimim dok ne dobijem još plus mikrofon, još plus moram da prebacim moje file pres mobitela pa da tamo da ih sinkronizujem, da ih namjestim u isto vrijeme, da se priča, no imam dosta, šta sam ja uradio sa svojim životom sad ovdje? Šta sam ja pokušao da uradim? Evo, sam to nijesto. Znači, šta sam ja probao da uradim, da li mi neko može objasniti? My god, kako sam dumb bass, bro. Odi vamo. Znači, nisam se pio ima 7 dana. I znači što ljudi bilo u ovom videu, vidimo se do sljedećeg, jer se još izvijem što ovako video kratak i glup. I ajde da probamo 100 lajkova na epizodi i koji god došao do ovog dijela negdje na komentaru napiše hashtag, šta možemo, hashtag buranija. Ćao.